Uskršnje jutro, kada se javi, svakom na licu osmeh zablista. Danas je praznik, danas se slavi, dan vaskršenja Isusa Hrista. Šarana jaja na stolu stoje, u ispletenoj korpi od pruća, svako od nas će dobiti svoje, ostaće jedno, naš čuvar kuća. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubav, vera, nada. Čovečanstvo neka celo, Isusovo sledi delo, Hristos vaskrs, mir Božji neka vlada.